moguće, sve moguće ako Amerikanci ili Nemci ili Englezi narede. O čemu bi konkretno trebali da razgovaraju tamo? Pa da se jednom reši za sva vremena, ali ne može da se reši i ovo naša kolevka, srpska kolevka, Kosovo je srpska kolevka. Kada ne spominjem kao što se sada dešava u Gazi, kao što se dolazi u Jerusalim tamo, sve je to isto. Da li je moguć novi susret Kurtija i Vučića u Briselu do kraja ove godine? Ja mislim, Vučić treba da razume. Imamo naše granice, Kosovo je Kosovo. Treba i Vučić da nađe dobar jezik sa Albancima i da živimo kako treba. Vučić treba da prizna Kosovo, nema tu šta. Ništa to ne znači, mržnja vekovna vlada na Kosovu i tu će svako da vuče, da vuče svoje, da potegne svoje. A recite mi, da li je mogući novi susret Kurtija i Vučića u Briselu do kraja ove godine? Pa ako hoće ovaj zapad, hoće, ako neće zapad, neće oni, to sigurno neće, neće. Sigurno. O čemu bi konkretno trebali da razgovaraju tamo? Prvo, o zajednici srpskih opština. I ništa drugo. Moguće je svakako. Ako hoće Vučić, naravno. Ako neće Vučić i igra onu igru kao što je počeo da igra i nastavlja tako, onda bit će opet odloženo sve. Kurti je spreman za dijalog? Nemoguće. Zašto? Prosto nemoguće. Jer sad svi gledaju kako da izbegnu svoje akcije koje su za i albansku i srpsku zajednicu nepravedne. Zavisi od spoljnih faktora. Ako spoljni faktor vrše pritisak na Vučića i Kurtija, može da dođe do susreta. Ali taj susret je diskutabilan. Znak pitanja. Pa trebalo bi u što najkraćem roku zbog situacije na Kosovu i Metohiji, samo želimo jedan mir, slobodu kretanja građana svih veroispovesti, bez obzira na vernost i nacionalnost. A recite mi, da li je mogući novi susret Kurtija i Vučića u Briselu do kraja ove godine? I to neće biti. A zašto tako mislite? Zato što mnogi problemi, da treba da se malo bude bliži, a ne putem agresije, onda posle da se ide u razgovor, nema šanse. Da, ima dovoljno vremena da se sastanu, imaju toliko puno tih pitanja da reše i mnogo zavisi budućnost i našeg naroda obostranog i srpskog i albanskog i ostalih i u odnosu i možda i čitava situacija na Balkanu zavisi od tog sastanka. A o čemu bi oni tamo trebali konkretno da razgovaraju? Pa imaju mnogo tih pitanja, lepeza je tih pitanja, od tekućih lokalnih problema do infrastrukture, do javnog prometa, do jako toliko puno ima da se razgovara. Taj konačni statut je nešto mnogo daleko, do tada treba se puno razgovarati, doneti neke odluke koje su u korist svih građana za mir i stabilnost, ostalo sve će doći pred spomenu.